zanimaju u vezi sa hipnoterapijom. Naime, na osnovu komunikacije sa vama izdvojila sam 3 pitanja koja najčešće pitate i verujem da sada ona zanimaju i ostale. 3 pitanja. Prvo pitanje je šta može da mi se dogodi na hipnoterapiji i da li je hipnoterapija opasna? Kratko i jasno, ne, nije. Hipnoterapija je potpuno bezbedna metoda. Uostalom, ako vam kažem da u stanje hipnoze ulazite prirodno tokom dana više puta i prirodno iz njega izlazite, onda vam je jasno da je to stanje koje se koristi na hipnoterapiji potpuno prirodno. Kako to ulazite u stanje hipnoze tokom dana? Recimo, ako vozite autoputem, idete na posao i zamislite se i stigli ste sasvim bezbedno iz tačke A u tačku B, vi ste stvari umeđu vremenu bili u stanju hipnoze. Ili ako ste gledali televizor pa se zamislili, to je bilo stanje hipnoze. Dakle, hipnoterapija je potpuno bezbedna, nema nikakvih nus efekata, nus pojava i zato je upravo tako i dobro prihvaćena širom sveta. Drugo pitanje koje ljude zanima je da li je bolja psihoterapija ili hipnoterapija. I najiskreniji odgovor je da svako na ovo pitanje mora da odgovori za sebe. Nekome prije više da odlazi kod psihijatra, neko više voli hipnoterapiju. Ja više volim naravno hipnoterapiju zato što je mnogo brža, mnogo efikasnija. Jedna studija koja je nedavno izašla napravila je poređenje koliko puta klijenti obično odlaze kod psihijatra, koliko kod terapeuta, a koliko kod hipnoterapeuta da bi rešili jedan te isti problem. I rezultate su nešto što sam ja i očekivala da vidim. Dakle, na psihoterapiju, klasičnu terapiju razgovorom, ono što kažemo old school, ljudi obično odlaze u proseku 120 puta tokom perioda od 5 godina. Zatim na REP terapiju, to je racionalno-emocionalno-behavioralna terapija, odlaze u proseku 20 puta u trajanju od nekoliko meseci, obično 6 meseci, a na hipnoterapiju klijenti obično dolaze svega do 6 puta i to obično bude u roku od mesec i po dana. Dakle, izbor je naravno na vama, treba da pogledate šta je to što nudi jedna, šta je to što nudi druga terapija i da izaberete šta vama najviše prija. Treće pitanje jeste da li na hipnoterapiji treba da ležim. Ne morate, a možete. Izbor je potpuno na vama. Ono što je nama kao terapeutima važno da postignemo sa vašim položajem tela jeste da ste njemu opušteni, jer kada ste opušteni lakše pristupate tom podsvesnom umu sa kojim mi radimo. Dakle, možete da sedite, bitno je da vam glava i vrat imaju neku vrstu potpore, znači da ste ili u fotelji ili u nekoj stolici koja ima visoki naslon, tako da možete da naslonite prijatno glavu, da vam je udobno, dakle da nije pretvrda ili premekana stolica ili naslon i da možete da se opustite i da uživate. Ako imate još nekih pitanja o hipnoterapiji, pišite i bit će mi drago da odgovorim.